What's a man got to do to get a woman like you? What's a man got to do to touch a woman like you? What's a man got to do? Evo nas u Winnipegu, Manitoba. Parkirao sam u petak uveče. Nisam stigao na istovar. Tu sam na Flying J-u. Navlače se oblaci, bit će kiša ovaj vikend. I šta mi drugo preostaje nego da editujem za vas ovaj vlog. Put od Monctona do Calgaryja. Jedna tura od skoro 5000 km. Ajde da vam editujem još ovaj video. Što se kamiona tiče. Nadam se da ćete uživati. What's a man got to be to make his woman see? What's a man got to be to give a woman what she needs? What's a man got to be? You see, a man like me is gonna make you feel good. Dobar dan, drugovi i drugarice, gospođe i gospođo. Dobrodošli u još jednu epizodu ovog ćelavog bradatog disidenta. Pridružite mi se ovom lutanju autoputevima na kom ćemo zajedno kopati po našim mislima, iskustvima, većinu vremena ne znajući gde se nalazimo, kude idemo, šta radimo, koji je smisao svega ovoga. Dok svet kakav poznajemo odlazi u tri p***de materine. Pođimo zajedno u još jednu avanturu i otkrimo šta nas čeka iza horizonta. Ovaj program nije namenjen maloj deci jer psujem kao kočijaš, potrudit ću se da manje psujem, ali ipak stavite decu od ekrana. Isto važi za vas koji ste mnogo osetljivi i odgajani na pečkom dvoru. Jebi ga. Ludaka, ja mu ostavim mesto ovde pored mene, on ode tamo parkira. Gle mesto pored mene šta, vidio ovo? Znači, ne mogu da verujem. Šta s tobom nije u redu, Zeko Peko, kada tako prođeš? Dobar dan. Kaže, gospođa Laza, moraš da snimaš ovu turu, evo, snimam je. Kaže gospođama nešto. Nema šta da vam kažem, što sam nešto promukao. Samo da se malo... Vidite ljudi, gde on htio da se parkiram? Stvarno, mislim. Brate, to je parking mesto tu odmah uz vagu za bitrenje. Nemoj da snimaš onda tarpanje. Tarpanje? Čekaj da vidimo, šta je na tarpo? Kako je? Ijo, našta ono liči, gleda onaj početak. Jao, majko, mila sramote. Dobre, dobre, mi. To je to, nisam ga ja obučavao, znate, jebi ga, znam. Kanta, sviđa mi se što je ovako puno. Jel dobra kanta, prazna je skroz. Treba da je napunim. Ne jebem te ko laki. Fuck to laki. Jebite se bre u pičko. Razvale mi kesu i onda mi sve flaše padaju po. Da si bolji čovjek, bila bi bolji kesa. Teraj se bre u kurac. O ljudi moji, s kime ja radim ovde, to je strašno. Kafa se kuva, brate, nema briješ. Kafa se kuva. Kaže, Batalaza, neće više Tim Hortons, hoće, kaže, neku normalnu kafu. Tako je. Evo, ovako, gospođe, Batalazu, znači, znate, od kad je došao u firmu, pa je onaj video naš, kad smo išli, on i ja, kod Sidneja da istovaramo i spavali onoj uličici i to. I od tada je prošlo, koliko je Batalazo prošlo od tada? Pet i po meseci. Pet i po meseci. Vozio si mjesec dana se žare tom... Ovo moja pet i pol mjeseca ćeš odseći zato što nije gramatički ispred. Ti ćeš reći sam... Na mađarskom si rekao šta? Šumadinac sa mađarskim naglaskom, neću iseći ništa, ovo je do jaja.
content. Što bi rekao? Našali se na glavu. Da, Miloš. Elem, pet meseci je bio, jel tako? Ovo je pet meseci i sa žarom, sa žaretom, sa batažaruljom si bio koliko mesec dana, jel tako? Četiri nedelje. Da. Četiri nedelje i, brate, kakvi su ti utisci sad u vožnji? Bi trena po Kanadi u odnosu na kad si stigao, šta si očekivao i koja je realnost, kaži našim gospođama. Ovako, da sam slušao ljude ovde, ne bih se dobro proveo, sam obožavam da vozim non stop, Špile zna kako vozim. Vozi kao nenormal. Vozi posao da, kao da posao, mu... isti je svuda, nema šta. Sve je okej, volim to što radim, zadovoljan sam, dolazi mi uskoro porodica. Uskoro stiže porodica, super brate. I, to je to. To je to i znaš šta, samo te još čeka zima. Pa dobro, prošao sam nekim delom Alpe, prošao sam VPT na gore ka Innsbrucku. Prošao je Alpe Innsbruck. Još nije mu došla zima, doće mu zima uskoro. Jedva čeka. Jedva čeka izazov zima. Lance smo spremili, iako su zabranjeni. Ko će stavlja lance ovdje posle svakog brda? Srećemo ovdje, ovaj, ne trebaju lance na ovom... Nemamo ih kada dopomra. To je to, ovaj, i koje su... pozitivne strane ovde vožnje od kad voziš ovde u odnosu na Evropu i koje su negativne strane? Najpozitivnija stvar što mi porodica dolazi, uradio si mi papire za dva dana. To ne možete nigde u Evropi da uradite. Ne znam, za Ameriku ne znam. Kanada, bukvalno sam u subotu predao papire, u ponedeljak veče su stigli. To je jedan veliki plus. Mane, nije im nešto hrana, šta znam. Ali... sve u svemu zadovoljna sam. Srećan sam što sam ovde i to je to. Sve je rekao, samo nije rekao vezano za kamion, razliku između evropske vožnje. Pa nema, ko vozi, nema šta. Vožnje. Skapiraš levo, desno, unazad i to je. A jedno što mi sremeno vreme zove, kaže, jao, smorio sam se, odlepio sam, dugo, nema šta da radim, ceo dan samo vozim. Jebi ga, ovde 13 sati cepaš svaki dan, evo ga to. Pa jest. Ali se navikneš vremenom. Prošle nedelje sam pisao papirni log i... prosek vožnje je bio 12 sati, svaki dan. Čačko je nešto svoj elog i pokvario ga i morao je na papir da piše i ja kažem, na, konj bi pokvario, onda sam ustanovio se stvari, da se svima pokvario, pa i meni na kraju. Jedva smo i kameru popravili. To je to, jebi ga, bata naš, Laza, jebi ga, tera čovjek. Ljudi, srećno, vidimo se. Eto, put pozdravljen, Lazo, pa vidimo se na drugoj strani, duge. Pa, čujemo se, ćao. Aj, ćao. Sad kao praviš se, znaš ono kao? Dobro jutro. Napokon sam normalno u kanturinu za vodu uzao. Pokazao mi Laza. Ja skuvam mu kafu.
U svakom slučaju, idemo za Calgary, Albertu, prvi put idem tamo, najdalja tura do sada, skoro 5000 km od New Brunswicka, Salisburya, kod Monctona, i ajde da snimimo, jebi ga, vredi. Jer i ja ću vidjeti nešto novo, i novi putevi, novi predeli, to pa da podelim s vama. Sinoć sam stao oko 12 sati, puna vožnja, 13 sati u minut sam stao, zadnji krcat, truck stop, usralo me jedno mesto, Indici se neki pomerili, bili tu samo stali da se tuširaju, i ja umjesto njih uletim na prazno mesto i navijem sad za 7, jel? Da bi što pre ustao i da vozim i danas 13 sati, i sutra me čeka vožnje 13 sati, i u petak onda 7-8 sati, ne znam dokle, do Saskatona idem ja opet kod mojih kumova, hvala Bogu. Jer Saskaton mi je usput prema Calgaryu, Alberti. I naravno, jutro su 7 i najvjerojatnije zvonio alarm, ja sam to samo odjebo, bacio mobil i nastavio i budim se sam, sam od sebe, u pola 11. Kako sam ja premoren, evo, ja više ne mogu, znači mentalno, fizički sam toplo razjeban. Svi su negde, evo, drugo leto već za redom, ono, svi su negde nekim kampovanjima, morima, negde gde lepo brčkaju se, uživaju. A ja nisam, drugo leto za redom. Ja sam ovde u konzervi, sam sebe osudio, znam. Ali ovo je posljednji let koji ću tako da provedem. Završio se s ovim. Znate šta je samo jebeno? Jebeno je što ne znam kad će taj PR da legne, stalni papiri. Dotle moram da sam ovdje u ovoj kabini i da izguram do toga da ne propadne mi 6 godina života koje sam izgubio na kamionu samo da bi došao do ovog momenta da imam stalne kanadske papire, onda mogu da idem da polažem sertifikate za brodove i to iskopam dobru firmu da idem da radim na brodu na Atlantiku i da stičem zvanja i da posle mogu da radim šta hoću. Sve ću to da vam snimam naravno, ali to je neki moj životni put, je ga i cilj, i jedan od ciljeva. E sad je pojento u tome što te, sve je predato, sve je završeno, sve je gotovo. Taj PR može da dođe sutra mail, da stigne ujutru kad se probodim i da samo kažem dajem otkaz, idem pravac u kuće, ono u Srbiju na par mjeseci da odmorim dušu. A možda bude do kraja godine. Znači, nemam blage veze kad će biti, to me najviše ubija što ne znam koliko će još morati budem u jebenom kamionu radeći posao koji mrzim, sad već mrzim. Ili nek mi bar jave, ej, nismo ti odobrili PR zbog toga i toga, ej, ružan si, nisi dovoljno gej ili šta ja znam. Hvala vam i tu ću biti srećan, znam gde sam, na čemu sam, mogu da se pokupim i da idem odmah u pičku lepu materiju. Znači šta god, samo više nek odgovore, jebe vas, vrate, koliko vam treba vremena da smislite da li vam trebam ili ne, kao permanent residence. Fuck. Ali dobro, još malo. Još malo. Zovebata Srećko moj. Laki. Aj, zvaću te Laki, daj mi samo minut. Da. Ajde. Uživajte. From
Ugladno sam od ovog editovanja, 6 uveče iskontao sam da ništa nisam ja danas. Vreme je da opet spremimo jedan brzi Frankenstein, ručak, večeru, fruštuk, šta god da je. Ajmo. Za recept nam treba govedo u konzervi, krompir u konzervi, tako je lakše, crna luka, slaninice od bataranka, naseckajte slaninu, 2 komada, a možda 3, iseckajte lepo, palite vatru, mete lonac, mete slaninicu u lonac, neka krene. Da iseckajte crni luk, treba vam nuž. Pustite suzu za tetku iz Kanade. E, sad lepo sve to izdinstajte, uzmite drvenu, ne, bacite drvenu, uzmite metalnu, lakše se dere ovaj lonac, kupit ćemo drugi. Otvarač za konzerve, ako ga nemate u kamionu, kolima, ženi, s vama nešto nije u redu. Ima vode, prospite vodu u sudoperu. Paste da vas neko ne gleda. Nek se sve dobro lepo zarumeni kao neka guza neke ženske na štrandu. Muva, teraj to! Počeši se, zaslužio si. Mete govedo sa povrćem unutri. Mete krompira. Mešajte, mešajte se sve lepo sjedini. Kao farmakokartel, investitori, ministri zdravlja, korumpirani eksperti, korporativno-propagandni mediji i poplašeno građanstvo. Zbog ovog loga ću da izgubim par subscribera, sigurno par. Ah, fuck it. E, ubriši sa to. Uzmite bela luka. Šta je sa lukom, mekani? Mekan kad stoji već nedeljama. Bacite bela luka. Popite malo piva. Kontemplirajte o životu vašem, greškama i svemu. Setite se seksa ako uopšte možete ga se setiti. E, izgore ono. Sipaj vode. Stvarno nemoj. Ne, stani, sip. Da li se učlaniš u stranku, ne li se učlaniš? Ne li se učlaniš u stranku, budi čovjek. Da. Živi kao pas i umri sa obrazom. Dodaj peršuna, samo se seti da ga snimiš kad dodaješ. Suni u... Ma, stavi taj lonac tu, šta ne sipaš. Krastavce, uzmite obvezno kornišone. E, da. Leba uzmite, bez leba ništa. Kakav je leba? Jo, kad sam ja uzeo? Jo, to i nije lebac, to samo liči na lebac. Vratite nazad. Jer ako nije zdrav lebac, bacite. Jedi, jedi kao u zatvoru, jedi ko da će neko da ti otme, tako jedi. Sabi to u želudac što više možeš. Nije toliko loše. Od sranje iz konzerve sam napravio nešto. Jebi ga, teo sam ono, da, dok je bilo još puno, da napravim kao, znaš, ono je slow motion, nešto ovo ono. Ali sam zaboravio, pa sam požderio se. Tako, sad kad si se lepo nažderu, izađi napolje, prošetaj kočo. Ej, stani, dosta, dosta. Tripuš da si Đoković, šta vraca nas, dignite gaći. Edituj gospođama video. Napravi razmeštaj po feng shui-u. Amo polako, radi. Radi, neće video sam da se edituje. Pa neka, ja ću da odjavim video umjesto. Joj, imaš sreće što te gospođe vole. Ajde, pretplatite se na kanal, lajkujte, šerajte ako želite još savjeta kako da uništite svoje zdravlje, socijalno-ekonomski status, državno, ustavno, poredni poredak, sve je živo, ao materinu. Ja sam se borio, trudio se i radio najbolje za naš narod. Koliko sam uspeo... Trzaj se, trzaj, konju, jebote uči, sanji nešto lepše, ajde, tako, gumboce, a može, a lako noć, doviđenje.
Vreme je za ekonomsko propagandni program. Dobar dan. Ako mislite da imate materijala u sebi za šoferčinu ili baš polušoferčinu kao što sam ja, obratit ćete se Frigo Brigadi i našem Batavasi. Jer što bismo se samo mi mučili ovde, kad možete i vi s nama. Kolektivni mazohizam. Vasa može da vam pomogne oko papirologije, birokratije, dobijanja posla, sponzorisanja firme neke evropske, da vam skrati glavobolju. Jebi ga, Vasa možda ne može da vam pomogne oko tranđi koje će da vam lupaju noću na vrata po Italiji, recimo, ili herpesom, ne daj Bože. Ali oko birokratije i dokumentacije i nalaženja posla, može. I sa svojom depresijom ćete morati sami da se nosite. Ja da sam imao na početku moje karijere opciju kao što je Frigo Brigada, definitivno bi iskoristio. Ko zna, ako ste dovoljno ošinuti kao ja i avanturističkog duha kao dosta nas koji smo završili ovde, možda budete vozili po ovim kanadskim i američkim kukojebinama. Možda Rusiju? Vasa može da vam pomogne u vezi svega toga. Sve kontakte i sve što vam je potrebno imate ovde na prikolici i vame Tuglavu, želim vam sve najbolje, čiste putevi, ne radite ništa što ja ne bi radio. I još jedna stvar, ne dozvolite da vas vozaju okolo, jer vi vozite, a ne oni.